kaže, spomene ove Ćazima, mislim da je zaista više degutantno da spomenjemo čoveka koji pre svega nije ovde, pogotovo da ga povezi sa mnom, jer zaista nisam imala ništa. Pa nema veze, taj čovjek je bio u tvojoj vagini, pički nije mojoj! Bravo, Marcia, te li vola, naravno si povezana sa njim, je mene jebu, tebe je. Vi ste novinari, hvala Bogu, znate svoj posao vrlo dobro da radite, do sada biste svašta nešto našli da sam takva devojka kao što neki ovde pričaju. I samo da vam kažem, pošto sam čula neke komentare, Ćazimova devojka je mene upoznala sa mojim bivšim dečkom. Eto, hvala. Hvala. Joj, kako prikrivanje narodu da zamagliš, ne možeš ti prevariti narod, draga moja. Takve kao tvoja djevojka sam i nevina, izvin, jesam, nevina. Bora i ja smo imali... A daj, to pričaj, neko da mogu da odgovorim ovo, ko si ti, ko je nju? Ja nemam ni klipove, ni slike, niti me neko povezio, niti me neko spominio. Ajde, molim. Pa naravno da nema. Znači, Bora i ja smo, imamo skroz korektan odnos. Neko moje njemu pre ovoga rekao je, Boro, ja tebe jedino znam, ako nije problem, čuvaj je, znam kakva je, mlada je, verujem u tebe. Mace i ja od početka imamo užasan odnos, konstantno mene napušava, konstantno mi govori to za Ćazima, konstantno me naziva pogrdnim imenima, ničim izazvanim. Više stvarno nekada se desi ta kap koja je...